četvoronožac Ned. Svi u voz! Ne, Badi, ovako. Svi u voz! Ne, kondukter viče ovako. Svi u voz! Ja ne umem da oponašam konduktera, ali umem ovo. O, zar je voz već ovde? Nije to uopšte voz. To je tajni. T-Rex Express stvarno stiže! Pa to sam mi rekao. Wow! Moramo da požurimo na stanicu Badi i Tajni. Da, sećaš se? Kako da ne? Danas treba da postanemo pomoćni kondukteri T-Rex Expressa. O, super. Onda je vreme da tata vodi Dona i mene u klub mladih ribolovaca. Klub mladih ribolovaca. Don. Srećan ribolov. Bićemo pomoćnici. Bićemo pomoćnici. Ali prvo moramo da izvršimo 3 specijalne zadatka o kojima nam je kondukter pričao. Misliš 3 zaduženja? Da, tek onda ćemo postati pomoćnici. Da, dobro. Nadam se da ćemo ih uraditi kako treba. Ma, oboje ćete biti sjajni. Da, pomoći će nam Ned. On je već postao pomoćnik. Dobar dan, gospođo Pteranodon. A gle, ko je još tu? Naši budući pomoćnici, nadam se. Znam da ćete uspeti, a imat ćete i pomoć. Tu je još jedan vaš drug, osim mene. Ned! Aha, već vas čeka. Svi u voz! Ovo već zvuči kao kondukter. Nede! Nede, Gde si? Nede! Pa gde je? Jel ja? Ned! Ćao, društvo, kako ste? Ti kao da si još porastao od kako smo te prošli put videli. Pa, ja sam Brachiosaurus. Jednog dana bit ću veći od ovog vagona. U stvari bit ću veći od 3 vagona. Zar nije baš super ovaj voz? I vama se sviđa kao i meni, jel da? Ja ga obožavam. Vagoni, lokomotiva. Karte, kolica s hranom, taj tvoj super kačket. Sirena! I meni se sviđa Tajni, a zvižduk označava polazak. A sad, Badi i Tajni, danas imate 3 specijalna zadatka. Prvi, da uzmete kartu od putnika i probušite je. Drugi, istražite voz i nađite sliku svoje vrste. A treći je da vičete vremenski tunel kad stignemo do njega. Kad to ispunite, bit ćete pomoćni kondukteri. Baš kao i Ned. Dobit ćete i ovakve kačkete. Ja svoj nosim kad god sam u vozu, a vozim se svaki dan, jer idem u Brachiosaurusku školu. Baš volim vozove. Mi ih obožavamo. Pa vreme je za prvi zadatak. Uzmite od nekog putnika kartu i probušite je. Znam da ćete uspeti. Dobar dan, ja sam Badi. A ja sam Tajni, Pteranodon Tajni. Karte molim. Svakako, Badi i Tajni, vi ste baš vrlo ljubazni kondukteri. Hvala! Sad treba da je probušimo. Recimo tvojim kljunom. Odlično, Badi! Svaka čast, Badi i Tajni. Sjajno ste se snašli i uspešno izvršili prvi zadatak. A sad, u drugom zadatku treba da obiđete i istražite... Mislite da pažljivo pregledamo? Da istražite ostale vagone T-Rex Expressa i otkrijete čemu služe. Također, morate naći sliku svoje vrste. Ja ću vam pomoći. Zna svaku sitnicu u ovom vozu. Spremni za istraživanje? Smemo li, mama, molimo te? O, naravno, ne udaljavajte se od Neda. Ali gde je Ned? Evo me, nisam ja tako brz. Ja sam Brachiosaurus, imam duge noge i sporo hodam. Ja
sam četvoronožac. Šta je četvoronožac? To znači da hodam na 4 noge. I sam naziv to kaže. Četvoronožac. 1, 2, 3, 4, a mi imamo 2. Aha, nisu svi četvoronožci spori, ali brahiosaurusi jesu. Bez brige, nećemo juriti, tako da možeš da nas stigneš. Hvala. Prvo ćemo istražiti kola za osmatranje. Zdravo, gigantosauruse, Lora. O, čao Nede. Ćao tajni Badi. Dobrodošli u kola za osmatranje. Zdravo, gigantosauruse, Lora! Da pogodim, vi odavde osmatrate okolinu? Tako je, Badi. Iz ovih kola vidi se sve što je na polju. Oho, vidim sve do onih vulkana. A ja vidim sve do jezera. Ali ovde nema slika naših vrsta. O, ja vidim skroz tamo napred drveće sa ukusnim lišćem na vrhu krošnje. Kako možeš da dohvatiš to lišće? Pa ti naletiš. Tajni, primetio sam da su Nedove noge baš dugačke. Imam hipotezu. Možda se on prednjim nogama penje uz drvo. Ali kako da to proverimo? Evo lišća, gledajte sad. Baš je ukusno. Badi, tvoja hipoteza je tačna. Ned se koristi prednjim nogama. Svaka ti čast. Hvala. Hajdemo dalje u obilazak voza. Jeste li nekad bili u kolima za kočničara? To je mali vagon na samom kraju. Kola za kočničara? Nikad! Smemo li? Vi prođite kroz ova vrata, a ja ću za vama. Pa gde ste do sad? Nede, odakle si se ti pojavio? Još uvek sam u kolima za osmatranje. Ali je zgodan taj tvoj vrat. Da, dug vrat je baš super. A, tajni Badi i Ned. Dobrodošli. Ovde mi Troodoni dolazimo na pauzu za čaj. O, čemu služe svi ovi dugmići i prekidači? Pokazat ću ti, vidi sad ovo. Kad okreneš ovo dugme, menja se zvuk sirene. Jel stvarno? Slobodno isprobaj, tajni. Gle, ovo je neki četvoronožac kao Ned. 1, 2, 3, 4 noge. A sad povuci lanac. Tajni, sećaš se našeg zadatka? Da nađemo sliku svoje vrste. Evo ga, T-Rex. A evo i slike Pteranodona. Liči na mene. A valjda i zvuči kao ja. Stvarno zvuči kao ja. Odlično istraživanje, tajni Badi. Čestitam vam. Oboje ste našli sliku svoje vrste. Super. O, vidi ti ovo. Nede, vreme je. O, hajde narode, poslednji zadatak. Treba da objavite vremenski tunel putnicima. Da, treći zadatak. Hurra! Stižem. U redu, deco. Vreme je. Danas putujemo sve do perioda Jure. U tom periodu ja živim. Tunelsko vreme. Tunel vremena. Tunel teme. O, zbunio sam se. Bez brige, zajedno ćemo. 1, 2, 3. Vremenski tunel! Ulazimo u period Jure. Sljedeća stanica, Brahiosauruska bašta. To je moja stanica. Kleno, mame i tate. Ćao mama, ćao tata. Ćao Nede, dobrodošla kući. Pa sad krećemo nazad u period krede. Moramo se držati voznog reda. Badi, tajni. Bili ste oblični danas. Pa eto. Tiranosauruse, Badi i Pteranodone, tajni. Pošto ste vi uspešno izvršili 3 specijalna zadatka, proglašavam vas za pomoćne konduktere T-Rex Ekspresa. Ponos
Nosim se vama, deco. Pa, sad kad ste postali pomoćni kondukteri, šta ćete prvo uraditi? Svi u voz! Ćao! Vidimo se, Badi i Tajni! Da, u T-Rex Ekspresu! Ćao, Nede. Hvala na pomoći. Vidimo se! Ćao, ja sam dr. Scott, paleontolog, a ovo je Brachiosaurus. Brachiosaurus. Znate li neku današnju životinju koja ima dug vrat i jede lišće sa samog vrha drveća? Žirafa. I one su biljojedi, dakle jedu samo biljke. Baš kao Brachiosaurusi. I oni su voljeli biljke. I Brachiosaurus i žirafa su vrlo visoki i imaju izuzetno dug vrat, da bi mogli da jedu lišće koje raste i dole i u sredini i na vrhu drveta. Brachiosaurusi su bili tako visoki da su mogli da dohvate lišće na visini od 12 metara. To je kao kad bismo poređali 4 autobusa jedan na drugi. A to je zaista visoko. I zato izađite u prirodu i dođite sami do svojih otkrića. Jeste li znali da T-Rex Ekspres putuje svuda po eri Mezozoika? Pogledajmo mapu. Imamo period Trijasa, Jure i Krede. Da posjetimo doba Jure. Vladala je topla i vlažna klima sa džunglama i šumama. Mnoge poznate ptice i većina velikih dinosaurusa, poput Stegosaurusa, živjeli su u Juri. I to je samo jedna od stanica T-Rex Ekspresa. Vreme je za pesmicu! Šta to želi? Moja Tiba kaže mnogo! I to znači ribu. Za Minimax kanal obradio studio Clarion po narudžbi i agenture.